Ciao drugari, dobrodošli u novu epizodu Toka Boka. Danas snimam novu epizodu od Toka Boki, tako da priča može da počne. Rekla, koliko ima sati? 6. Ove, dok se spreme, bit će već 7:30. Okej, on već je da zakasni u školu. Jaoj. Elena, Lana, budite se. Šta je, mama? Uplašila si nas. 6 sati je, 6:30. Joj, mama, mi dok se spremimo, bit će već 8:30. Idemo u školu. Da, a danas još imate onaj plin, znate? Da, zbog 2024. Ajde, spremite se. Dobro. Bože, uvek zakasno. Ne znam. Ok, moramo da se spremimo. Brzo da se spremim krevet. Jel sam ovo. Da uzmem ovo. Ne, neću ovo. Neću da obučem. Što ću da obučem? A! Što se deraš? Ovo ću da obučem. Uzmi se. I sad i meni jedno. Dobro. Ok, ne trebaju mi peške. Trebaju mi. Ok, ja ću prva. Uvek ti prva. Šta radim? Šta gre, uzim maskicu. S čučkoladom. Ne, od jagode. Uzmi slobodno. Ok, idem da se prvim. Ok. A ja, šta ću ja da radim? Ili ja se pripremim, da se pripremim. Ok, jesi gotova više? Naravno da nisam! Ok, tako, ovo, malo, generatora malo, tako, gotova sam. Jau, nisam stavila ovo moje. Jau, da se stavim. E tako. E sad, samo da se spremim još. E tako, gotova sam. Da prem zube, nemam još četkice, divno, gdje mi je četkica? Ne znam, ne vezajte. Čekaj da se obučem, ajde ti idi. Čekaj, ja to uzim svoju maskicu, ću ovo od bronicka. Tako. Ide, e tako. Tako. Ok, ja ću skinuti s roma. Nisam. Ajde. Ovo se bučem. Ovo da idem. Ok. Jesi gotova? Što bi gotova bila? Ne znam. Evo, gotova sam sad. Stavila si sve sigurno. Da, jesam. E tako. Samo da se umije malo. Ja se nisam umila. E, tako. Ajde, Lena, požuri. Što ja da požurim? Ti se nisi ni obukla. Dobro. Evo je moj. Da se mogu tu. Što da radim? Okej. Čekaj da sam svoju pijamu tu. I ja svoju. Okej. Da se našminkam. A ja? Pa dobro, šminkaj se. Ko ti brani? Ok, da skinem ovu masku. Da uzmem. Ovdje se na lice. Ovo. Što malo ove krene. Ovo. Udera malo da se na lice. Ajde, stavi se, stresi se više. Ovo. Ovo. Ovo mi treba ova krema. Eto. Gotovo mi se kinke rutina. Zar se to ne radi s maskicom? Dobro, radi se, zaboravila sam. Evo, radit ću švalo. E, neću. Samo više da... A ja? Šta ja tebi branim? Dobro. I to što kažeš. Ja ću s maskicom da radim. A ja nikada sam radila s maskicom. Što kažem? Samo ti dve kreme. Šta će mi više, bre? Ti stavila 100.000 krema. A ovo što nam je frišter? Neko nam izbacio. Ajde, požuri, već je 7 sati. Dobro, 7 sati i nije strašno. A ja sam na početku škole. E, tako je strašno.
Ok, questo è VIP. Il giapponesimo Coranas. Questo c'è una brana, questo è qualità, please, non mi chiasse. Fai questo. Questo è il e tappo e sono un quarto per impannare da danismo. Tre barancevi. Sei sala a te. Che per finisci non mi cuovi l'altro. Tu provi tipo senti. Da lì ti scavo, ne sei qui. Dobro. Adesso i perni tu. E va ti muoia. Valati. Questo via, questo. Non mi riesco. Skinemo pierniću u prvi, da izvadim. A ova glupava ne može da stane. Što si mi davala? Što znala da ne mogu da stane. Nema šanse. Pa šta da ti radim ja? Ne mogu. Dobro, imam bar jednu olovku, to je bito. Flašica. A ja nemam flašicu. Dobro, tu smo pompone. Pompone. Kako se već kaže. Dva. E. Hajde. Neću staviti. To je to dosta. Da. Ok, idemo. Ja on je stavila u voze oči. Daj meni to malo na lice. Jaj, korektor! Jaj, što ja neću zaboraviti još. I ja sam zaboravila, pa budi srećna. E tako. I ti si jaj. I ti. Tako. Testa. I ovo stinka malo. Malo. E malo. E tako. Ti. To je. Ok, idemo. Šta? A da, dobro, što sam stavila. Idemo. Mama, tata, mama. Dobro, hajde, neću tatu. Wow, super ste. Šta kažeš? Super. Ok, mi idemo da ne zaksnimo. Ok. Stigli smo. Ćao, drugarice! Ćao! Jaj, pa gdje ste? E, tu smo. E, baš smo vas čekale. E, nisam zakasnila. Ne, još nije zvonilo, hvala Bogu. Dobre. E, molim. Hoćeš da budeš ti sa mnom, ne sa onom glupavom Elenom? Pa može, ona mi se nije svidjela neko vrijeme, posla je bezobrazna. Mislim i ružna. I to što kaže. Ajde da se škloknemo i da stavimo na Facebook ili na Instagram. Ajde. Ajde da te ko ljudi. Slikaj nas ti. Dobro. Tako. Nekako se ljubimo. Slikaj nas kako se ljubimo. Tako. Slikala sam. E, bit će ljubomorna. E, tako. Posljedno na Instagram. Ne, na Facebook bolje. E, na Facebook. Idemo da sad, da joj sad polomim srce. Pravo. Eno ga moj dečko. Ajde, Lena, idi. Ćao. Šta? Što ne kažeš prvi čao, devojci? Ti više nisi moja devojka. Zašto si ti... ti su... Kon. Ja, kon! I zapravo ja sam ženska. Ja ne mogu da budem kon. Ti si žaba, ti si škrtica. Ja škrtica. Ajde, beži, ti si škrt. Stvarno tako? Da. Hajja! Au, što si to uradio? E, tako. Ha, ha, ha. Tako se to radi, ljubavi. Što se desilo? Udario me je. Ja više neću da budem s tim. I on je svakako razvijen. Baš vam briga.
bezobrazanje. Jako, vratit ćemo mu mi. Vratit ćemo mi njemu. Aha! Vidjet će on. Sad će on da vidi. I sad će on da vidi. Ajde. E, tako. Ej, Marko, šta si ti umislio? Ko si? Ja sam kralj. A ovo je moja kraljica. Šta? E pa, to je bezobrazno jako. Ti, da li ti shvataš da si ti mene varaš? Da si ti mene varaš sa tom čokoladom? To je moja ljubav. To je čokolada. Ej, mala, šta si umislila ti? Šta si ti umislila? To je pravo pitanje. Ti si jedna čokolada i misliš da možda se muvaš sa mojim dečkom. To više nije tvoj dečko. I ne želim da bude. Zato što ste oboje škrtice. Mrš. Joj, kako je bezobrazan samo. Da. Čas matematike je. Ajde. Matematike. Mi ćemo da spaknemo na ormariće i kazat ćemo s profesorom. Možem. Okej, čas matematike. Ajde, idemo. Okej. Ajde, da se rasednemo, pošto ja nemam nikoga. Nemam dečka. Da sedim s njim. Jede. Pa žao mi te, nemoj da se podsjećaš sve na to. Pa bezobrazan je jako. Da, to što kažeš. To je moje. Da. Ajme, ovo. Dobro. E. Okej. Što ćeš ti da uzmeš? Na čemu ćeš ti pisaš? Ajme, ovo ne. E, tako. To uzmem ovo kod profesora. Hvala. Ajde s mojim drugaricom. A ne pišemo danas. Da, ćemo samo nešto vežbamo. Pet kontrolni. Da. Okej. Okej, vežbamo pred kontrolni. Vežbanje pred kontrolni. Dobro, da. Či telefon ovo? Ali to je moj. Čekaj, sve ću ga tu. To nije moj, ja sam čio. Ajde, sad je naše vrijeme. Idemo da se popnemo na ormariće. Da. Čekaj ćemo da kađemo profesora, kad bude Saša. Nemam pojma. Ajde, ovom. Šta je ovo? Nemam nija pojma, ali da, ajde da ga kađemo tim. Ajde. Ja ću. Pošto ja znam, ja ću da bacim. A šta, hoćeš da kažeš da ja ne znam? Da, baš to. Dobro, imam telefon sad. Ok, fali nam 4 učenika, a to su Marko, Marijana, Helena i, ko još? Aha, Nela. Ok, vidjet ću one. Ok, vežbamo svakako, ne obazirite se na njih. Ajde, neko da mi kaže što je 2 puta 2. Ajde, 2 puta 2 je, mogu ja. To je lako gradiva, lajte. 4. Okej. 8 puta 8 je 64. Da. Valjda. Profesora, ti ne znaš. Što radim? Kad ne znam. 5 puta 5 je 25. Tako je. 25. Pa da, 15 na 5. Aha, da, 25. Dalje. Okej. Čekaj, ne mogu da radim s pola odeljenja. Gde ste vi? O, Marko! O, Nela! Šta vi to radite? Okej, ovo već ćete ići kod direktora. Silazite dole na čas. Dobro, na vaš dostni čas. Što ste rekla?
Era que essa menina tá estranha. Águia. Veja, vamos pro controle. Dobro. Četri puta četri. Ovo je lako. Ja, 16. Tako je. Idemo dalje. Ovo je prelagano. 10 puta 10. Ja. Hajde. 1000. 1000. To je lako gradivo. To je 100. Dobro. To je teško. To je previše lako. 6 puta 7 je... Ja, 12. Možeš, 42. Tako je, 42. Koji je crni 12? Nemoj da lupaš. Lupost. Dobro. Elena! Slučajno sam profesora. Bolje bi bilo. 6 puta 6 je... Mogu ja da popravim ono što sam pogrešila, ali sam poslije rekao 42, tako što. Ajde, sad nemoj da pogrešiš. 36. Tako je. A sad vi. Vi ste ostali. Marijana je uradila već. I to je jedinica. Ok. 8. Jau, sad nemoj to zove. Puta 9. Marko, 8 puta 9, to je 100. 100, kakvih crnih 100? To se podrazumeva da je 72. 72. Ok, još jedna jedinica ide u dnevnik. Jaoj, samo nešto falilo. Šta da radim? Ok, idemo što bi još mogli... Ajde nešto što je već bilo, da vidimo da li ste slušali. 6 puta 7. Koliko je to? Mogu ja? Hajde ti, Nela. To je... To se podrazumeva 6 puta 7. Naravno da sam slušala na času. To je 100. 100. Pa to je 72. Ti, dete, ništa ne znaš. To je svi. Još jedna jedinica. I poslednja ste ti čokoladu. Što mene svi zove čokolada? Zato što si kao čokolada. 6, to je isto bilo, puta 6. To je bilo. 36. Jaj, to je 36, vi ništa ne znate. Ne mogu da se više bakćem s vama na času srpskog. Pošto se vam se vaša profesorica razbolela. Nema šanse, idite, imate više časova plesa. Ajde, sad vam je veliki odmah. To, to. Slama. Idemo. Hajde. Idemo. I mi. Ajmo. Skoj si ti od mene. Okej. Ti, ti, ti. I ti. Okej. Ovo. Okej. Idemo. Okej, kraj velikog odmora, znači taman smo došli, kad se zaglavi ovaj glupi lift. Okej, dobro, svakako sad je kopao mrak i sad je ples. Ja li ovo nisam sklonio za ples? Si glup, profesor. Šta meni učenik kaže? Uša, gospode. Čekaj, postavim sve ovo. Što ja ovo radim? Bolje da se klonim ja ovoga. Ajde, ples je! Šta vi nešto tu nećete da dođete na ples? Ajde, ples. Ne znam što kim ću ja. Ajde. Ajde, čekaj, ja ću pijem tu. Jesi dobro? Jesam. Izvini. Jesi li dobro? Jesam. Da li bi želela sa mnom da plešeš? Što sam joj rekao? Da?
I da li hoćeš da mi budiš devojka? Da! Ovo nije mogla bolje da se završi. Znači, imaš s kim ćeš da plešeš? Pa imam. Mogu da probam. Reži. Super je. Izvoli. Hvala. Idem da sunčemo ranac. Ode. Gde moj? Tu si. Ja ću s tobom. Osvi ranac. E tako. Ja imam skimiću. Našla je skimiće. Ne može s nama da pleše. Gde si? E, mi plešemo. Da. Hajde nas dve, pošto... A šta ću ja s tobom? Ti si švrća neki. Ej! Mrš, tamo. Peši. Da ja ću ja s tobom. A s kim ću ja kad su svi zauzeli? Dolaz vamo, bre. Dobra. Ajde nas dvoje, sine. Hajde. Ko će da svira, pošto da imamo muziku? Čekaj, daj da nasipam ovo. Ako uzme, baš mi briga. Ako neko ne uzme, baš mi briga. Iskreno. Tako, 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 tako. Tako, pa se dječaci trpajte vi. Za svoje devojke. Divno, brate, mi nismo muškarci, bez tamo. Plešemo zajedno, dobro, ajde. Samo ovako, ali nisu muškarci, već. Ja ću tebi da dam. Oh, hvala ti. Ajde. Krećete na 3, 4, sad. Neko će da uzme najbolji. Ko je najbolji? Ona ima najviše šećera. Ta je najbolji. Ovo je najbolji. Ovo je najbolji. Uzeli su najbolji. Devojke znaju ko ima najviše šećera. Zvali, mora da je najbolji. A vi što ste devojka s devojkom da se dogovorite koja će. Ja ću. Ja ću. Vidjet ćeš. Sad sam se opet sipao u dve sam sipao za vas. Ima samo jedna, a ima tri. Okej. Sigurno ovdje ima. Ovdje ima, misliš? Izvoli. Izvoli. Vreme je da vidimo koji je najbolji, ali prvo oni što su muškarci doneli. Okej, evo. Prvo ti, Jelena. Evo koliko ima šećera. Taman. Super. Moj ima previše šećera. Znači, vi ste pobedili. Bogdan i Jelena, vi ste pobedili. Wow! Ok, sad vi. Hajde. Taman. Šećera, moj ima previše šećera. Vi ste pobedile. To! Vratite sada te šolje. A sada devojke idu da donesu muškarcima. Idemo, 3, 4. Moramo da sipamo. Pa ko uzme najviše? Okej. Sad svi moraju da uzmu. Ali sipali. Tako, ovo je bio čudo mjesto. Okej, sad je to tvoje. Tvoje. Kako si glupa. Pljak. Ima previše malo šećera. Ta malo šećera. Ju. Ja sam popila kao. Izvoli. I ti izvoli. I ti. Ju. E, tako. A sad plešemo. Čekaj. E,
instrumenti, ko bi želeo da to svira. Kao bi, kao dobro. Ko bi želeo svira to kao idiot, ali okej. Ja nisam idiot, ali hoću. Ja nisam idiot, ali ću najbolje svirati. Misliš? Vidjet ćeš ti. Ti si moju udario. Ko bolje svira? Ocenite. On, on. On bolje svira. Da, on. On bolje svira. On bolje svira. On. On. Ne znaš da sviraš. Znači ti će da sviraš. Sa ove. Ne. Da pogledaj ti bolje sviraš od njega. Al ne može on. Ti sviraj profesore. Ne može on. On je moj dečko. Gde sam ja? Evo me. Okay. Ajde, pustite se pravu pesmu. Ostavi to profesoru, dosta je. Dobro. E tako, ajde. Ajde da ludujem. Čekaj, nisu se spremili. Ko je to pustio? Nemam pojma, iskreno. Ajde, nas dve. Ti i ja. Nas dve. Ajde, i nas dvoje. Ali ja ću sam da gledam. Idemo. Hajde da ludujemo ove noći. Hajde zaljubi se u moje oči. Tvoje su usne kao čokolada. To mi se dopada. Hajde da ludujemo ove noći. Hajde zaljubi se u moje oči. Tvoje su oči kao čokolada. To mi se dopada. Sad ovu. Jedna po jedna, kockica leda, u čaši nestaće kodića sa tela. Ti si dilema, ima te nema, ja sam noćas tvoja cela, bez problema. I ovo za kraj. Ček. Koliko košta Daytona? Oko 50 soma. A koliko teška je torba? Ukus 2 miliona. Ova mala je bomba, gajbi vodim je odma. Voli to što sam poznat, mami, mami me ona. Woo! E, sad ide još jednom taj red pesama i kraj, pošto je već 11, pola 12 sati. Dobro, hajde. Hajde da ludujemo ove noći. Hajde zaljubi se u moje oči. Tvoje su usne kao čokolada. To mi se dopada. Hajde da ludujemo ove noći. Hajde zaljubi se u moje oči. Tvoje su oči kao čokolada. To mi se dopada. Hajde ovog sad. Ček se ovom pustim. E, tu. Jedna po jedna, kockice leda. U čaši nestaće kodeća sa tela. Ti si dilema, ima te nema. Ja sam noćas tvoja cela, bez problema. I za kraj posljednja pesma. To. Ček. Koliko košta Daytona? Oko 50 soma. A koliko teška je torba? Ukus 2 miliona. Ova mala je bomba, gajbi vodim je odma. Voli to što sam poznat, mami, mami me ona. Ajde sad, bešte tamo kući. Šta vrate tako? Malo trajalo. Ajde vam liste i challenge i sve, dosta je. Ajde, bešte malo da posjedimo. Dobro, kad se napravi. Tako. Kad to hoće, to je ošto bude. Što sam vam napravio ovu uopšte. Kako to mislite? Pa što sam vam napravio kad sam hoćete nešto? Treba mi 10 stolica. Ju. Ne treba mi tu. Ajde, sjedajte. Ok, valjda imam 10. Mislim da imam i više. Ajde. Da kjeću stavom. Ok.
dodávám. Jsem mu vaku malu, tak přibližu stále. Tako. A jde nás většinu zajedno dali od ovih škrtice bez obraznice. Mi tamo kod vas. A za nas nije ostalo, imam previše malu. Nema dovoljno stolica. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A neko je nestalo. Ok, dragi, mi ćemo. Samo podelio od vas. Ja moram pro tebe. Skloni se, ajde. Ok, ajde. Sad komentarišite koliko vam se svidalo ovo. Ja. Ajde, izvoli Elena. Predivno je bilo i nisam skoro toliko ludovala. Osim sa mojim porodicom za novu godinu. Ja. Ok, ajde Lana. Prelepo je bilo. Iskreno nisam imala toliko avanturu godinama. Avanturu. Pa tako ja to volim. Jo. Ajde Bogdane, jedno se vidiš od ovih devojka. Meni se jako svidjela, pogotovo što sam našla novu devojku. Dobro. Oću ja. Ajde. Meni je bilo predivno, no i sretan sam zbog mog druga što je našla novu devojku. Ja. Ajde Marko. Meni je bilo užasno, jer nisam uspela ništa ne napravim. Ok, kraj. Više niko ne može, izvinite vi što vas nisam poslao, ali Marko je sve upropastio. Ajde, idite kući sad, svi. Ajde, čao. Mogu još jednu, molim te? Naravno da možeš. Super. Izvali, hoćeš jednu? Može. Izvali. Hvala. Ok, hoćeš da ti ponesem ranac? Da ti donesem ranac? Jao, i hvala ti. Hvala sam pogodio. Izvoli, hvala ovo tvoje. Da, da, da. Ajde, samo da sačekam moju drugaricu. Ajde, požurite. Ajde, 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 ajde. Užasno je bilo. Da, što je falilo mom govoru? Nemam pojma. Marko! Molim. Pokupio obstalice za kaznu. Po tri da stavim. Baš briga, nikad neću staviti tako. Marko, šta je to? To je moje. Tako ja sakupljam sve. Tražili ste mi. Evo, sve sam vam sakupio. Eto vam. Gde si, Bogdane? Evo sam. Marko mi je normalno. Da. Ajde idemo. Gdje će čokolado? Prestanite da mi zovete čokolada! Ajde idemo. Ajde. Moj ranac! Dobro, ne paniči, ne leze. Uzet ću sreće. Dobro, ajde. Deset, ja sam zabrinula. Pogledaj, već pola 12. Pa dobro, mama, mislim, to je žurka. Dobro, to što kažete. Kako je bilo, niste mi rekli. Bilo je super, samo što sam je raskinula, ali sam našla novog dečka. I on i Marko mi se nije svidio na početku. Iskreno. Bez obrazanje. Ok, ajde da odjelimo video. Ne znam ni samo što sam rekla. Ajde da odjelimo video. Moramo da spavamo. Dobro, mama. Ajde, dragi. Tako. I drugari, ako vam se svidio ovaj video, opet sam ga lajkujte i subscribeujte ga. Tako da, čao, volim vas.